Nova Srbija ozbiljno radi novu ekonomsku politiku, u stvari antikrizne mere koje ćemo promovisati početkom septembra, ali samo da kažem da je stanje u Srbiji dramatično, da je već, i pogotovo u svetlu nove ekonomske krize, talasa nove ekonomske krize. Dakle, mi smo videli neki dan da kabinet Cvetkovića predložio neke mere, po našem mišljenju katastrofalne mere, to su inače papagajsko ponavljanje istih stvari već poslednjih 20 godina, 10 posebno zadnjih, i situacija u prirodi je sve gora i gora. Mi s ovim merama koje su oni predložili, mada to više nisu mere, to je više neki spisak pogrešnih želja, ćemo imati sigurno još goru ekonomsku situaciju i otpuštanje još najmanje 100.000 radnika samo prve godine ili do kraja ove godine ili početkom sledeće godine. Dakle, Nova Srbija se uzela jednog posla da predloži antikrizne mere. Naše mere neće biti, kao što se poručuju uvek naši političari, bit će bolne i teške. Naše mere neće biti ni bolne ni teške, naprotiv, one će odmah doneti određeni pomak i bit će mnogo bolje, naravno, ako se budemo pitali, ako dođemo na vlast, ja se nadam da hoćemo, jer ako ne budu neki novi ljudi došli na vlast, to će biti kraj. Uopšte javnost ne reaguje da se danas pozivaju na gradilište, praktično na bezbedno gradilište, suprotno zakonu o zaštiti na radu i bezbednosti na radu. Hiljade građana da postaje most koji je punom, da kažem, procesu gradnje. Znači, to nigde nema ni jednog gradilišta da se pozivaju ljudi, ovo je prosto neverovatno. Mislim da je ovo marketing i marketinški guruji Demokratske stranke već preteraju, tako da ja zaista ne znam ovde ko je lud, ili smo mi što ovo s pravom upozoravamo, ili je ovo potpuno jedno kolektivno ludilo koje nema kraja. Mi prvo imamo pravo, puno prava smo kritikovali rad medija, izveštavanje, recimo, i praćenje opozicijskih stranaka, pogotovo Nove Srbije. Moram reći da smo bili možda tu čak i nepravedni malo oko toga, zato što su mediji u užasno teškoj situaciji. Dakle, sagledavajući čitav ovaj neki decenijski period, mislim da nikad medijima nije bilo gore. Dakle, počeo od zakona o informisanju koji je katastrofalan, čija mala primjena će dovesti do potpunog gušenja medija. Već smo dobili tu cenzuru kao jednu meru koju je vlada uradila protiv, znači ni jedna vest, evo pa pričamo o ovom mostu koji ne možete saznati koja je cena mosta, dakle, u vrlo je teškoj situaciji. I strategija medijska je, mislim da je to dobro započet posao, udruženja novinara su radili tu medijsku strategiju, javna rasprava je završena 15. jula, posle toga se menja tekst te strategije. Vrlo je opasno menjati tekst strategije, zato što je to potpuno formalizovanje, kao vlada je dala strukovnim udruženjima da uređuju tu oblast. Vrlo je opasno ako se izbaci privatizacija medija, što je bilo predlagano, transparentnost vlasništva vrlo važno i na kraju zabrana medijske koncentracije. Dakle, ono što mi čak i ovim antikriznim merama predviđamo je velika pomoć medijima. Dakle, država, ako ne bude davala pomoć, i to je značajnu pomoć medijima, imaće zavisnost od tajkuna i političkih stranaka, čak i od policije i državne bezbednosti. Dakle, naš stav Nove Srbije je da je stanje sada loše, da su krivi malo i novinari i mediji, ali da znamo da su u makazama tajkunsko-političkih oligarha i mi podržavamo ovu strategiju.